Dobrodošli u Dedinu garažu u kojoj ćemo napraviti ukrase kojima možete ukrasiti vaš dom. Proces stvaranja oslobađa veliku sreću i kod malih i kod odraslih, pa vam zato preporučujemo da ovo radite zajedno. Ovako Nina Spasić, inače diplomirani pedagog, poziva roditelje i njihovu decu da na kreativan način sami prave igračke koje potom nose kući. Uz maštu i kombinaciju raznih prirodnih materijala stvaraju magiju garažaonice. Napravit ćemo novogodišnju jelkicu od letvica, irvasa i novogodišnji ukras od vune. Svaki drveni deo dobro je da ošmirglamo. 4 izbušene rupice na donjem delu iskoristit ćemo da napravimo nogice irvasa, takođe od tiplića. Dakle, ovo je zanimljiv zadatak za klince. Dedina garaža postoji već 5 godina i svoja vrata za male kreativce otvara vikendom. Benefiti zajedničkog stvaranja dece i odraslih su višestruki. Ovo je jako prijatno za dečije rukice. Vuna je lekovita, ima različita svojstva i antialergent je i umiruje jako. Samim tim što na našim šakama postoje nervni završeci, ovo će itekako doprineti smirenju deteta, a možda i odraslog. Nina i njen suprug počeli su da prave igračke kada su dobili sina Doroteja, a potom je taj hobi prerastao u stvaralačku radionicu, školicu i predstave. Dok stvarate sa detetom, to je divan prostor da sa njim razgovarate o čemu god želite. Znači, možete i o nekim, nazovimo, problemima kojima biste hteli da pričate, ali kroz rad to nekako dođe mnogo spontanije. Kroz ovaj rad i kroz ovaj proces dete se uči da mora, zahvaljujući svojim snagama, da dođe do nečega i na kraju to više i poštuje. A kvalitetno vreme provedeno sa decom i jeste najdragocenije, smatra Nina, i poručuje roditeljima da je ovo jedan od načina da se mališanima i u ovako teškim vremenima stvore najlepše uspomene iz detinjstva.